Želim da pomažem ljudima u okolini, u zajednici, bez obzira na njihovu etničku pripadnost. Od kada sam prošao početnu obuku na Akademiji za javnu bezbednost, imam želju da služim svim ljudima na Kosovu na najbolji mogući način. Uvek sam visoko motivisan, pridržavam se radnog kodeksa, ponašanja i radne etike. Poštenje, predostrožnost kao i lični integritet samo su neke od vrednosti koje svaki policajac treba da poseduje. Srećan sam što te vrednosti mogu da pronađem među svojim kolegama. Izabrao sam profesiju kako bih mogao da promenim nešto u našem društvu, doprinoseći bezbednijem okruženju kako bi se građani svih zajednica osjećali zaštićenijim i zadovoljnim uslovom policije.